Kako prašale Hasan el Basrija od skromnost, od domaćinluk, on rekao, domaćinluk je da iležeš od kuća i da svakujego muslimana što će go vidiš da pomisliš da je poubav od tebe. Dur ne misliš take, nesi domaćin, nesi skromen čovjek. Savladaj svoj egoizam, savladaj svoje ja, prži ruka da pomožeš ljudям i koja si na vrh, koja si prv čovjek i koja si najdoven, računja da si čovjek i da vek oja je basamaci. Nemoj da tražiš neke druge ljudi. Božji poslanik rekao, kada čovjek kaže ljudi su propali, tada je on najpropaliji od njih. Ne dozvoli da beznađe dopre do tvoje srce. Beznađe znači da izgubiš nada od sve. Zatvara oči. Tak je da čovjek uperde mu je pred sebe i ništa ne viši. Viđi samo propast. Jer on sam propanav. Ne veruje vo Allaha. Ne se nada vo Allahova pomoć. I zatija, ovdje ka haram je živuje, nevo ja se ovo. Nema ništa vajr. Budi siguren da ako budeš dosljedan vo svoja rabota, vo svoja misija, vo svoja odgovornost, Allah Đelešanu sigurno ima da ti dade olakšica i uspjeh. Allah voli da kada nešto radite, radite to dosljedno. A bilo doma da terbijetiš žena ili djeca, a bilo da praviš kuće, a bilo da odmoraš, a bilo da kontaktiraš s ljudi, kaj insan kontaktiraj. Nemoj da misliš da on, sakat je on, poubav ja sam od njega. On, oja palav je ošao od kjum. Pa ti ješ ošli od kjum poubavu je za nečime je dževa pred Allah Đelešanu da davaje. Jer ludaci jesam neće davaje na sudnjem danu. A ti se smiješ deka on švrka vilice, a on švrka vilice deka toliko mu je A on je poubav jer poubav će projde na to javek. A ti imaš od tebe se traži odgovornost. Jesam da davaš. Imaj na da vernik može da pretrpe glad, da pretrpe bojkot, da vernik može da živi vo siromašluk, ali nikoga imaj na da vernik ne može da živi poniženo. Da se smatra da je podoben. Poniženo ne smeš da živiš. Treba da biš optimista, da se trudiš za bolje i uvek da veruješ u sebe, da možeš da postigneš svoj cilj. Obračunaj se so sebe pre nego što dojde vreme obračuna. Soberi svoje dela, jer uzvišeni Allah Đelešanu kaže: o vjernici, Allaha se bojte i neka svaki čovjek gleda šta je za sutra pripremio i Allaha se bojte jer on dobro zna šta radite. Omer ibnul Hatab rekov: obračunajte se sami sa sobom prije obračuna. Izmerite se prije nego što vas budu merili. Spremajte se za dan kada ćete biti izloženi i kada ništa sakriti nećete moći. Allah Đelešanu da ne uputi na prav put, da ni pomogne da bideme ljudi, da primime oja saveti, ako sakame uspeh vo svoj život, a ako sakame vakje salamadija da ga terame, jer demokratija vo prevod našečki znači salamadija, onda vidime kakve uspjesi imame vo bilo koja grana, vo bilo koja institucija. Poljuljane se sve institucije, bilo školo, bilo sevska, znači mesna zajednica, bilo džamija, sve je poljuljano, niko nikogo poverenje nema, svi se proleteri, svi se piloti, svi se astronauti, svi se umne. Nemojte na toga način, na haram način da tražite uspeh vo svoj život. Tija ne je uspeh, tija je propast, a to je što će bide na taja strana. On će ima velika odgovornost pred Allaha Đelešanu na to javek, a na javek će plati svoja kazna za svoje spletkarenje i rušenje zdravog društva.
ألا إن أحسن كلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام